Dobro, nije opet sam tamo pali, ja sam pali. On je neće da će. On je mora da se pusti napad i se pali. Pomeriš se, Aleksandre. Raspredi. Pomeriš se, Aleksandre. Pomeriš se. Daj. Tako. Kada predim se nađe se vuči. Mi rekao, pa nisam ti rekao da bi ja bio se onda zakon nije mogo se ostaviti. Dobro ide s nama.